Ja sam, drugari moji, i Hrvat i Crnogorac. Kako vam izgleda moja svečana nošnja? Dobro, lepo. Tako, sad smo se svi udesili. A ja volim brzinu. Uživam u brzoj vožnji. Hrvatska nošnja je najlepša. Crnogorsko odijelo je junačko. Ej! Stoj! Stani! Ja ne mogu više. Joj, drugari, mi smo mala, siromašna zemlja. Srbija! Srpska je još lepša. Pošto ja ne bih voleo da se neki ovakav sličan nacionalistički ispad ikad dogodi u vašem životu, ajde, to za Slomijevog Srbina. Slomijevog Srbina.